Viši sud u Beogradu oslobodio je pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova Milana Dumanovića i Mladena Trbovića optužbe za odavanje službene tajne u vezi sa njihovim angažovanjem u Potočarima kod Srebrenice 2015. godine prilikom boravka tadašnjeg premijera Srbije Aleksandra Vučića na komemoraciji srebreničkim žrtvama. Dumanović je posle izricanja prvostepene presude rekao da je iznenađen odlukom suda, ali je dodao da će tražiti da se utvrdi krivična odgovornost svedoka iz policije, kao i onih koji su zaista odgovorni za dešavanja u Potočarima 2015. Ako smo mi oslobođeni, ako mi nismo krivi, neko mora da je kriv za ono što se dešavalo u Potočarima. Tako da ćemo mi ponovo da pokrenemo tu krivičnu prijavu dok god Goran Ješić, Tomislav Radovanović, Dijana Krkalović, Dejan Milenković Bagzi ne odgovaraju za ono što su uradili, to nije završeno. Dakle, ovo je samo prvo poluvreme, mi jesmo zadovoljni ovom presudom, ona je jedina koja je mogla da bude donesena, ja sam očekivao da će to biti doneseno možda u nekom kasnijem postupku i jesam zadovoljan presudom, ali kažem, ovo je tek početak i na kraju će svi oni koje sam napomenuo malo pre morati završiti u zatvoru. Organizacija Kreni promeni je posljednjih dana širom Srbije skupljala potpise za narodnu inicijativu na osnovu koje bi se u parlamentu Srbije doneo zakon o zabrani eksploatacije litijuma i bora. I u ove kasne sate gošća vesti je Marina Pavlić, izvršna direktorka organizacije Kreni promeni. Dobro večer, Marina. Hvala vam što ste ovde u ovo doba. I da li ste konačno skupili potpise? Šta je sledeći potez? Da, mi smo sakupili potpise, zahvaljujući građanima, imamo sa sigurnošću, možemo da tvrdimo preko 32.000 potpisa sada, što je dovoljno da kao građani predložimo zakon Narodnoj skupštini i da vidimo kako će institucije odreagovati na volju građana i da li će je poslušati. Kada ćete to predati? Koji je timeline? Timeline je takav da smo mi uspeli u tih 20 dana, dakle zakonski rok je 90 dana za prikupljanje potpisa, mi smo uspeli u 20 dana da skupimo preko 32.000 potpisa i uključimo preko 70 lokalnih zajednica. Dakle, sada trenutno preko 50 gradova i sela, 20-30 sela šalje potpise ka nama, mi ih skupljamo, pripremamo ih za predaju i kada ih predamo, Skupština će biti u obavezi nakon blokada da ih stavi na prvo zasedanje koje sledi. Kako je izgledalo samo prikupljanje potpisa? Eto, namestilo se da ste vi te potpise za inicijativu koja je davno najavljivana skupljali u nezgodno vreme kada druge stvari skreću pažnju u javnosti, glavne su teme, predizborna kampanja, rat u Ukrajini. Kakvo je raspoloženje, kakav je odziv bio? Pred kraj, čini se, pojačali ste apele da ljudi potpisuju. Jasno, ja bih opet vratila možda i korak iza, zato što kada smo počeli da prikupljamo potpise prvi put, naši aktivisti su bili bukvalno, da kažem, napadnuti ispred Narodne skupštine i mi smo tada zahtevali od vlade da nekako obezbedi sve volontere koji budu u procesu učestvovali. Međutim, tu nikad nismo potvrdu dobili. Ušli smo nevezano od toga sa SEOS-om, Kreni promeni i SEOS ušli u prikupljanje potpisa i mogu reći da smo imali silne neke obstrukcije u tom procesu. Prvi put se primenjuje ovaj zakon, institucije su bile apsolutno neupućene u ceo proces, ali negde ono što stvarno hrabruje jeste da su građani prestali da ubijaju te neke negativne informacije i da više ne pristaju na ne. Pa tako imate ženu koja je u Somboru odbijana nekoliko puta, uspela da se izbori. Imate aktivistu u Vranju koji je bio napadnut sa transparentom, pa je uspio da skupi preko 1000 potpisa u Vranju i nekako građani su svojom snagom i hrabrošću uspeli da sve te izazove prevaziću. Da, shvatam da ste zadovoljni odzivom na koji ste naišli. Ja sam, da, prezadovoljna. Zaista smo svi prezadovoljni nekako ne samo hrabrošću volontera, nego i dostojanstvom koji su građani pokazali u tom procesu, zato što smo nekoliko puta bili u prilici da bude zaista hladno, kao što na nekim od ovim fotografija možete videti, često i padala kiša i ljudi su uprkos tome mirno, staloženo stajali u redu i nekako bili tu da jedni za druge, da ipak izguramo ovu priču zajedno. Samo Manojlović je rekao, zanimljivo poređenje, Sparta imala onih čuvenih 300, a Srbija će imati 30.000. Šta to sve u viziji Kreni promeni treba da podrazumeva ovde? Pa ovo znači mnogo. Mislim da ovo znači zrelo za našu zajednicu, da smo počeli da koristimo tada naše demokratske sredstva koje imamo da se izborimo za svoje prava. Vi svi znate da smo se mi borili i putem blokada i na neke druge načine, ali zaista smo želili da probamo i kroz institucije da se izborimo za prava građane i podsjetila bih opet i da pored ove preko 32.000 potpisa koje smo sakupili, mi na samoj petici imamo oko 300.000 ljudi koji su već podržali ovo. Tako da na sve te apele
naše institucije su bile neme, mislim da na ovo više ne mogu biti neme. Sad, s obzirom na sve ono zašto se zalaže Kreni promeni, a ono šta se u realnosti posledično dešavalo, evo vidimo poslednjih dana tvrdnje od raznih, od vas i od raznih drugih ekoloških organizacija i stranaka. Rio Tinto, na primer, nije otišao iz Srbije, druge kineske kompanije i ostale. Kako mislite, da li mislite i na koji način da će vaša inicijativa uroditi plodom, ova institucionalna, pa i ono praktično čime se bavite u smislu protesta, s obzirom da se sve prividno dešava iz drugih razloga, ajde sada, jeli, tišina da ih ne pominjemo, ali šta vi očekujete da će se u realnosti dešava, pošto ono što ste zahtevali nije se dogodilo? Da. Mi smo svesni potencijalnih, da kažem, opstrukcija i svesni smo da posle izbora može da se desi šta god. Ali ako se usvoji ovaj zakon i zabrani se iskopavanje, istraživanje litijuma i bora, ne postoji više mogućnost da se bilo Rio Tinto ili bilo koja druga kompanija bavi istraživanjem i iskopavanjem litijuma i bora, tako da na taj način bismo zaista stavili tačku na ono što je, navodno se tvrdi, zaustavljeno. Tako da ćemo videti. Sad ovo bukvalno zavisi od ovog zakona. Ekološki aktivizam je prisutan svuda, u svim zemljama praktično. Da li, kakva su vaše iskustva, saznanja? Da li u nekoj zemlji zabranjeno eksploatisati litijum i bor? Kako je to urađeno? Od kada? Kako to funkcioniše? Ja ono što mogu da vam kažem jeste da mene konstantno zovu iz svih zemalja susednih i da su svi oduševljeni onim što je Srbija postigla do sada i da traže načina kako i oni mogu da urade to isto. Dakle, u mnogim zajednicama žele da zaustave rudarenje na 1001 način, međutim, građani nisu uspevali da se izbore protiv velike kompanije kao što je Rio Tinto. To su ipak multinacionalne kompanije sa kojima se teško narod bori. Tako da, postoji volja i želja, ali da, vidjet ćemo kako ćemo da izađemo na kraj sveta. A kakav je vaš stav prema stavima političara koji su najavljili govoreći o Rio Tintu, ne samo iz vlasti, nego iz opozicije, a i drugih analitičara, rudarskih inženjera, da je stvar u tehnologiji, u zagađivanju, ne o samoj eksploataciji litijuma. Navode primjer Nemačku koja planira da eksploatiše litijum, ali recimo nekom sasvim drugom tehnologijom od one koju je planirao Rio Tinto. E, to bi došlo u obzir. Vi se zalažete, ne zanima nas tehnologija, ne može više litijum. Kako vi gledate na to? Kada razvijene zemlje ne gledaju tako? Tako je. Dakle, mi nismo još uvijek, nažalost, razvijena zemlja i ne nalazimo se u istoj poziciji kao Nemačka ili bilo koja druga zemlja tog tipa. Mi imamo naučnike kao što su Dragana Đorđević i Nenad Kostić koji tvrde da je tehnologija koju ćemo mi koristiti tehnologija 19. veka i da apsolutno ne postoji način da to bude ekološki prihvatljivo za našu zemlju. Mi verujemo našim naučnicima i znamo da u državi u kojoj živimo, gde je korupcija zaista velika, gde vi vidite ove male bušotine koje već unište kukuruz da bude zakržljao, znači i apsolutno jasno da tu ne postoji mogućnost da to bude zeleno ni na koji način. Ako se nekad u budućnosti desi da postane mogućnost za tako nešto, apsolutno smo opet spremni da promenimo opet zakon pa da dozvolimo rudarenje litijuma i bora. I na kraju, u Kreni promeni, to smo svi bili svedoci, su digli Srbiju na noge prošle godine. Da li mislite da i dalje postoji ta vrsta energije u narodu? Da, apsolutno da. Znači, ja ne mogu da vam objasnim kakva je energija po gradovima i selima. Znači, to je, širi se ne samo ljubav, nego ta neka dobra energija. Ljudi veruju da može da bude bolje i ne samo da veruju, počeli su na tome i da rade. Svaki dan, znači, ti ljudi koji čekaju u redu, koji su zvali druge ljude da dođu, to je, znači, nije više samo verujemo, nego i radimo na tome i ako se udružimo i svi zajedno radimo na tome, nema razloga da ne uspemo. Hvala vam mnogo što ste bili uživo u ovim kasnim vestima. Za vesti je govorila Marina Pavlović iz organizacije Kreni promeni.